kako idem da pogledam tukada. Važi se, čo? Ove zilove mace i kako je sladak. Ćao. Ćao, čao. Jelčiću, gledaš, a? Gledam, duša mila. Pa, zar ne vidiš da se svidiš? Misliš? Mislim. Znaš šta, ili ti naruči sad njima jedno piće? A koje piće ti naruči? No sve jedno, piju one sve. Čandi hoćete? Hoćete da mi naručim jedno pićence? Da, koje će mi pićence? Pa sve jedno, vi koje hoćete. Da da ne je skupo? Pali bre, ma tunaj ne. Ma čekaj bre, ajde. Pali. Ali popijte još jedan daj. Što ne popijete? Daj to šorču njegena, kući! Ma mato, pitao sam se ovo koliko je sati bre. Gledaj, jao bre. Ej, brave! Jeste!